E, tako, dobro jutro svima. Naša mala ekipa u sastavu moja malenkost i moj brat Jovanikis, Poljak sa grčkim prezimenom. Krećemo našu malu avanturu današnju. Cilj su nam tri čuki. Da, sad je 20 do 4. Zbog velikih vrućina koje vlade ovih dana, rešili smo da krenemo ranije da bi to izbegli. I plan nam je da negde do pola šest, recimo, probat ćemo da stignemo do ponora. Iako ne odmaramo mnogo, do negde sedam da budemo na stražnoj čuki. Čuci. Gde bismo napravili prvu veću pauzu za odmaranje nogu i za eventualni obrok. Simpatičan, lep smeštaj kao što vidite. Nadam se da smo dovoljno odmorili. Da ne bi popadali negdje u spot. Jel tako bit će? Težak ranac. E, pošto je mrak, kretat ćemo se s pomoću čelnih lampi. Reflektor, zvano reflektor. Da, zvano reflektor, tako da nećemo snimati kroz selo, da ne bismo ga lamili i budili. Ovaj, pošto je narod koji spava, za razliku od nas, ali već kad uđemo posle doma u šum, evo ga. E, ovo što vas je zaslepilo, to je, da bome, reflektor, tako da čim uđemo u šumu, krenut ćemo da snimamo opet. Tako. Četiri sata ujutru. Evo, izdvajamo sa puta i lazimo u šum. Četiri deset. Put kroz šum. Vidljivost. Sasvim sa ovim. I šume. Slanjava polako ali sigurno. 10 do 5. Vidljivo sveć. Sasvim solidno. Pet i 10. Poslednja uzvišica pred ponor. Vidljivo sveć. Sasvim dovoljno za kretnju. Sami tim i temperatura raste. Dakle, tačno je 5.23. Mi smo stigli kod skretanja za ponor. Znači, 7 minuta smo brže od predviđenog vremena u svo stajanje zbog solidnog uspona. Idemo odmah ka stražnoj čuki. Pa ćemo odmarati uz put. Predeli, kao što se može primetiti, fenomenalni. Brdo iznad ponora. Nastavljamo dalje ovuda. Ovo je jedan od retkih ravnih delova. Do sad nam je uglavnom bilo uspjeto. Evo, ko čuva odstupnicu. Izuzetno lepi predeli. Ovdje je račvanje puteva. Vidimo odmorište s desne strane. I nazire se i dole levo. Put koji vodi sa glavnog puta od Tupovice. Ovo što vidimo gore. I jedan od prvih ciljeva za danas, stražna čuka. Idemo dalje. Posle petominutnog odmora, nastavljamo dalje, k
kao što se može videti podblesku, sunce je već solidno izašlo. A mi nastavljamo dalje putem ka Stražnoj Čuki. I na ovoj visini već počinje možda i najčešće biljka ovih predela, klek. Uspon je prilično solidan i naše veliko iznenađenje, putem koji smo mi došli upravo pristiže Lada Niva. Početak završnog uspona na Stražnu Čuku. Negde na pola uspona ka Stražnoj Čuki. Htjeli smo samo da snimimo ovaj prelepi pejzaž. A od uzgore će biti još lepša slika. Sa glavne staze skretanje na solidno probijen deo ka Stražnoj Čuki. U daljini već vidimo Koper. Evo smo na vrhu Stražna Čuka. 1700 i neki metar. Pogled svuda izuzetan. Tačno sat vremena predaha na Stražnoj Čuki za odmor i okrepljenje i naravno slikanje. Nastavljamo dalje s tim što smo ostali svesni da je izuzetno toplo. Mi smo sigurni za zalihe vode, a i neki od nas imaju žuljeve, tako da ćemo skratiti pre dosta pre Tri Čuki ćemo skrenuti niz kleku ka vodopodolovo kamen. Potom izaći na glavni put blizu vodopada Tupavice. Idemo. Da ne bude da je sve samo kleka, evo i lepog cveća. I nešto u daljini. I ljubičastog. Dakle, 1,6 km od skretanja za Stražnu Čuku. Stigli smo do mesta koje nam je poznato od mog treka iz 2018. godine. Ovde ulazimo u kleku, kao što vidite, nije ni malo naivno. Kleka je visoko i do metar, možda i jače. Naravno, gde možemo da izbegnemo, izbeći ćemo. Šta da vam kažem, ne pokušavajte ovo kod kući, jer realno odakle vam kleka kući. Srećno nam bilo. Probijanje kroz kleku u toku. Ovo je jedan od pitomijih delova za to i snim. Silazak dole ka Orlovom kamenu, naravno. E, ajde sad malo da snimimo i kad je kleka dublja, do duše opet smo izašli na jedan pitomiji deo. Ovaj jela za sad nam je orijentir. Evo, čuli ste za onaj stari izraz, u kleci smo do guše, koji se kaže u kleki, pa eto, skoro do. U vremenu smo prešli još nekih 300-400 metara. Naravno, brzina je otprilike pola metra u sekundu i to kad požurimo. No, srećom, ima malina divljih, sočnih, pa opet bude nekako lakše. Kontamo da do izlaska iz kleka ima još najviše 250-300 metara. Izašli smo iz kleke.
I sad ide jak spust dole do potoka koji pratimo do vodopada. Ušli smo u mnogo lepu šumu, strmu naravno, gdje imamo ogromne primjerke jela. Tako da kleke ostale iza nas. Ima još nekih 300 metara do vodopada. Jedan jako lep stenovi deo. Inače, kad smo ušli u šumu, napale su nas mušice i evo ne puštaju dalje. Pola 10, stižemo do jednog od bisera Stare planine, vodopad Orlov kamen. Naravno, posle danas 9. avgust nije to tolika količina vode kako je inače, ali u svakom slučaju impresivan prizor. Sad idemo dole da slikamo vodopad iz drugog dela. Orlov kamen sa donje strane. Izašli smo iz šume pod dno Orlova kamena i, ajde da kažemo, naišli na neki improvizovani putić ili ti stazicu. Još neki 200-300 metara dalje nalazimo na nešto što je očigledno nekad bio put. Sad je to dosta zaraslo, ali poslužit će. Još dalje ni šumu. Uz napomenu da smo put uglavnom improvizovali, nailazimo na prelep potok koji ćemo pratiti do ulivanja u Dojkinsku reku. Voda je bistra kao sa česme. Mnogo hladnije i lepše naravno. Naišli smo i na manji bazen. Idealno za kupanje ovako tople dane. Ipak, pošto smo već previše na stazi, idemo dalje. Šuma je svakako prelepa. I dalje pratimo potok do, nadamo se, Dojkinačke reke. Posle peripetija po šumi, gde je bolje što nismo sve snimali, dolazimo do čuvenog mosta, gde je sa glavnog puta skretanje za Orlov kamen. Mi smo išli kontrasmer, to je povrat. I dobro poznata i uvek lepa Dojkinačka reka. I još nekih 600-700 metara putem, sa leve strane je i čuvena Tupovica. I evo nas dvojice, 2 km pred doma u Dojkincima, avantura se približava kraju, a mi se približavamo 25. pređenog kilometra. Ovde smo pre skoro 11 sati po mraku ušli u šumu. A evo, stigli smo već i do doma Dojkinci. Dragi moje, drage moje, eno u pozadini dobro poznati objekat prodavnice u Dojkincima. A mi smo naše putešestvije za danas završili. Skoro 11 sati na treku, ja i brat Poljak sa grčkim prezimenom, 24,5 km, nije loše za danas. Toliko, u opisu će biti stari trek koji smo sad koristili, pošto novi nije teo da se snimi, uz napomenu naravno ono uz kleku i ostalo, šta vam kažem, ne pokušavajte kod kuće. Pozdrav!